Ovo su trenuci kada ja ne umem da budem voditelj zato što nekada emocije prevladaju. Iako smo odlučili da ceo decembar posvetimo isključivo novoj godini i što manje ovim turobnim temama koje su naša neminovnost, takve su kakve su. Međutim, ne možemo da se osvrnemo na ovo što se dogodilo. Svi znate baka Kaju, koja nam je dolazila ovde već nebrojeno puta. Divna naša baka Kaja, ja bih pre rekla dama Kaja. I prošle sezoni bila je ovde i sa svojim suprugom Gosan Mirkom. Zvali smo ga i praktični dedica, deduška. Trebao je da bude. Međutim, prošle put su se javili, bilo je to početkom korone, javili su se iz Novog Sada putem video poziva, posle baka Kaja je opet bila kod nas i tako, družimo se redovno, svi je već vrlo dobro znate i volite je. Nažalost, Gosan Mirko je otišao zauvek upravo zbog korone. Baka Kaja je izgubila svog najdražeg i najvoljenijeg člana porodice, svog supruga, svog dedu, oca, sve on njima bio i negde će i ostati. E sada, baka Kaja je, iako se to desilo evo sada, pre nekoliko dana, želala da se putem video poziva, još nije u stanju da dođe kod nas u studio, iako će, nadam se, doći kada bude ojačala i kada bude malo bolje, ali je želala da se javi putem video poziva u trenucima kada je njoj najteže, baš zato da bi prenela poruku svima o koroni, o tome koliko je ovo ozbiljna bolest, o tome koliko bi svi oni koji se do sada nisu ozbiljno bavili time, odnosno ozbiljno shvatali sve to, da bi se prizvali pameti. Jer i dan danas čujemo neke koji kao, ne, to neće mene, ne, nije to ništa, a to proće, pa šta sad, nije smak sveta, umiru ljudi od drugih stvari i tako dalje. Pošast je ovog veka, nažalost, izgleda upravo korona. I sada ćemo prvo videti ovde baka Kaju i Gosa Mirka kada su bili kod nas zajedno u studiju u prošloj sezoni, a onda ćemo i uključiti našu baka Kaju. A zašto puštamo ovaj snimak? Upravo zato da bi smo se prisetili i Gosa Mirka koji je stvarno bio divan i kojeg smo voleli, ali i zato da biste vi koji do sada ih možda niste upoznali imali veći osjećaj i značaj svega ovoga. Ja ne znam koliko za to zaslužan ovaj gospodin u prvom redu. Jako, on je najzaslužniji. Jel? Jel da mi nije rekao da sklonim kočnicu, verovatno bi ovaj, to je pedalu. Pedalu. Verovatno bi svašta bilo. Svašta, Labudovo jezero na suvom. A ko je dotični gospodin, ako smemo da ga predstavimo? Pa dotični gospodin je moj suprug, koga sam toliko najavljivala da ću dovesti. Iz emisije u emisiju, konačno u petoj sezoni. Da vas upoznamo. On je glavni krivac zašto sam ja počela se bavim kuhinjom. A vas nahvali baka Kaja, nego meni je sve čudno. Baka Kaja, deda Mekija, vi niti ličite na babu ni na dedu ni nešto, ne li? Mislim, ne ličite na... Hvala, Nataša. Ja ću pokušati da odgovorim na tvoj kompliment tako što ću se obratiti svima onima koji će me pitati, čuveno pitanje, da li Nataša tako izgleda i u prirodi kao na televiziji. A ja ću im reći da Nataša izgleda savršeno, kao savršena praktična žena. Nastave da veruju svojim očima, naravno. Što se mene tiče, moja savršena žena je baka Kaja i to traje 30 i kusur godina i nadam se da će tako i ostati. I posle ove emisije. Sve ovo volim. To je najlepše od svega. Svaka čast. Nekako ovu televiziju i vašu emisiju smatram kao, mislim, ne mogu da kažem druga kuća, ali nekako sam vaša. Pa jes. E, ja ću sad da otkrijem jednu priču, to je tajnu, koja je tajna bila iza naših troje dece, a to je gde smo se Mirko i ja upoznali. Gde? Upoznali. Pa Mirkovom najboljem drugu, a to je bio moj najbolji drug, je umrla mama. I onda smo mi otišli na sahranu i mi smo se upoznali na groblju. Dobro, čekaj.
ostaviću te tamo gde sam te našao. Važi obostrano. Pa ovako nešto još nisam čula. Kako ste vi tamo, umesto da oplakujete, mislim... Pa potrajala je sahrana. Pa ste sve uspeli da odradite. Tako je bilo. I kako ste u nju šmeknuli tamo u masi i tako? Pa da, Taša, je bilo teško ovako nešto šmeknuti. Ne znam, nego... pa gledaju pod, pa ovo ono, vi niste gledali u pod. Nataša, nisam smeo da čekam sledeću priliku. E što mi je milo što ste tu sa nama baš. Ajmo sada, Kajo. Ajmo. U kuhinju. Ajde, hajde, malo nam nešto jesti. Evo nam sada i posla ovog snimka i baka Kaje putem video poziva, kao što smo i najavili pre. Inače, vidim da su ovdje u publici odreagovali dok smo gledali ovaj snimak. Tu je bio i gost Mirko, a u jednom trenutku se videla i naša Nataša Perović, koja je također izgubila život zbog koronavirusa. Dakle, u samo jednom snimku dvoje vrlo nama bliskih i dragih ljudi. Baka Kajo, hvala vam mnogo što ste pristali da budete sada sa nama u emisiji u vama zaista najtežim trenucima. I samo da vam kažem, vi ste i dalje jako lepi. Hvala vam. Hvala Natašima, hvala svima na porukama podrške koje ste mi slali kada se evo ovo sve izdešavalo. I mislim da je uopšte mediji i posao s kojim se vi bavite sada najvažnija stvar da uopšte kažemo narodu koliko je ovo jedna velika ždaja koja je iznad nas. I mislim da ne treba tako olako da shvatimo kako smo svi do tad shvatili. Ja moram stvarno priznati da sam i ja bila među tima koja sam rekla, ma daj, neće to nas ako nosimo masku i imamo rukavice i nemamo bliske kontakte. Deduka je... vanvremenski bio i to smo upravo sada imali priliku da vidimo i ono što ste vi rekli i što je baš bilo veoma dirljivo zagledati kad ste mi napisali, evo kletva se ostvarila, doduše samo malo ranije, mnogo ranije nego što je trebalo. Jeste. Ono što ja u stvari hoću da poručim gledalcima vaše, mislim, moje druge kuće, kako ja zovem praktično ženu, je da sem rukavica i maski koji nosite, shvatite da korona ne bira. Mirkiša je čovek koji nije pio, nije pušio, nije bio hronični bolesnik, koji je vodio jedan, pa mogu da kažem, stvarno zdrav život. On je menjao mesto boravka od prilike na mesec dana, po 5-6 dana je bio na 1700 metara nadmorske visine. Znači imao je dobru krvnu sliku i nije ništa nagoveštavalo da može nešto da mu se desi. Dok sa druge strane sam bila ja, koja imam hroničnu bolest nekoliko i pijem lekove i pod kontrolom sam lekara, ali ako sad mogu da kažem, evo, Bogu hvala ili već nekom tom što meša karte, negde baka Kaju nije upatila korona. Šta se dešava kada se uopšte zarazimo sa koronom? Mirko je imao 4 dana 40 temperaturu koja je bila samo noću. Preko tako je spadala na 38 i on se osjećao da može. On se osjećao da može i njegov organizam je to uspeo da izdrži 4 dana, 5 dan nije izdržao, nije nas slušao, nije mene slušao da mora da ode u kod lekara, da mora da bude non stop pod lekarskom kontrolom. On je rekao, e, Kajo, ma ja to mogu, moj organizam je jak. Miša, ti ne brini, imao je svoju uzrčicu, čuva Bog Mirka svog. Znači, baka Kajo, bukvalno u 4 dana ga je pojela korona. Ono što je bitno,
toj koroni je ono što moj suprug nije uradio, nije mirovao. Znači, iako ti je temperatura spala ispod 38, nemoj da ustaješ iz kreveta. Pi vitamine, pi dosta tečnosti, izdržite tih nekih 7-8 dana koji su najgori u ko se zarazi sa koronom, oni su tada, kažu, do 10 dana su najgori. Treba tada izdržati, mirovati i ništa ne raditi, sem otići do toaleta i to je to. Ali, deduka nije izdržao. Nije nam se Nataša stvarila želja da bude praktični, prvi praktični deda u vašoj emisiji. Baka Kajo jeste se ostvarila jer je to mesto rezervisano zauvek za njega i već smo ga videli ovde dok je sedao kao vaša podrška. Mislim da praktičniji nije mogao biti i to je zauvek njegovo mesto. Baka Kajo, koliko je on imao godina? On nije bio ni star, da kažemo sada. 13. novembra u 58. godini, 13. novembra je napunio 58 godina, znači dan pre svog rođendana je preminuo. 13. novembra smo ga doneli u Novi Sad na dan od kada smo nas dvoje 36 godina bili zajedno. Baš na taj dan? Yes. 13. novembra Mirko i ja smo punili 36 godina kako smo bili zajedno. Izvinite na moje suze, ali je, eto to, jedan period mog života. Ali to što smo nas dvoje bili zajedno, to je to. Ja samo molim da shvatite koronu jako ozbiljno, da ne pametujete, da ne mislite neće mene, jak je moj organizam. Ono što sam još saznala je da je to bolest koja napada vitalne organe. Mirko kada je stigao u bolnicu u Livno, oni nisu više mogli da ga priključe na respirator, jer je njegova pluća bila su ispod nivoa koliko kiselnika imao. Tako da ih više nije bilo. Za samo 4 dana? Da. Samo tačno 5 dana. 5 dana ukupno, da. Dana. S tim što se zarazio 3 dana pre tih. Znači, ukupno je sve to trajalo 7 dana. Da. Ono što mogu da poručim i ekipi i Nataša tebi i naravno gledalcima je da je cijela moja priča sada išla iz duše. I ako je bilo nešto što možda nisam trebala da kažem, nije bilo primereno. Baka Kajo, nemojte sada o tome da razmišljate i na to da mislite. Vi ste nama najlepši, najbolji i sa najboljom energijom i sada čak. Tako da ne sekirajte se. I volimo vas iz sveg srca najiskrenije. Ja vas. Nitimo se. Jedva čekam. Ljubim se puno. Hvala za svoj godinu.